Pa gdje ste, braćo? Pa jeste mi dobro, slušajte me ovamo. Danas Krskadin i ja radimo nešto potpuno, potpuno novo. Znači, ovo bi na neki način mogla da bude nova mini igra u Minecraftu ili neki novi serijal, ajde tako da kažem. Ukratko, o čemu se radi Krško konju jedan? Ovo se zove mešoviti blokovi, o čemu se radi, svakih 5 minuta dobijemo blok na koji posle tih 5 minuta moramo da stanemo. Znači, imamo 5 minuta da nađemo taj blok ili da ga napravimo i moramo da stanemo na njega. Tako je, znači, braćo moja, ako u roku od 5 minuta ne stanemo na taj blok na koji trebamo, automatski gubimo. A vi lajkujte ovaj video, lupite taj subscribe, upalite to zvonce, šta bi još ljudi mogli da uradi? I da napišu komentar masteri. Bravo, može, znači hashtag masteri dole u komentarima, sad i odmah napišite. E sad, za prvi blok dobili smo spruce log, Krskadine, što znači da moramo da nađemo spruce drvo, ali evo ga, znači tu je. A? Jel ovo to drvo? Pa ja šta je majmune jedan majmunski, znaš šta je sreća, što nismo na primjer dobili dark drvo, mada i to možda lagano našli. E sad, pošto doću vam Krskadine, ja postavljam blok, stani ovdje. E, a gledaj, ja imam svoj blok ovdje, gledaj, opa. Oho, to Roki, e sad, i jao Krsko, sad smo najebali. Ja mislim da ovo nećemo stići. Šta imaš ti? Znači, imam pink wool. Ja imam glowstone, ali ništa, idemo pink wool da ganjamo. Pa kako ćemo naći, bolam, pink wool, jes normal? Pa kako ćemo naći, budalo, treba nam samo roze cvjet i ova... E, pa bravo, pa bravo, ne treba nam... Ja, može, ajmo, mogli bi, ajde, dođi vam, Krskadine. Halo, pa nemoj drvo kopa, gubimo na vremenu, majmune, imamo još 4 minute i 29 sekundi, ajde, požuri, molim te Bože. Ne, zapravo, beli cvjet i crveni cvjet. Misliš, da li će izmiksat ga? A, hoće 100%. Evo ima ovdje bijeli, ja ću da uzmem, ali onda nam je problem. I, stani. Ja? Krško, evo ih. Evo ih. Evo uopćite stu. I odmah ubijam jednu. Dođi vam, brađena. Dobro, imam bijeli. Opa. Dođi, to je to. E, stan sad. Znači, ja sam nabavio vunu. Ja mislim iskreno da to neće funkcionat sad baš tako kao što ti misliš. Evo ga, našao sam. Samo ima jedan problem, ne znam od čega se dobija. Kakav problem? Aaaa, od kostiju se dobija. Šta, bone, jel? Boja se dobija od kostiju. Pa ja majmune jedan baš nije znao za to, samo pitaj mene, sve što ne znaš pitaj mene. Jao, konju jedan, podakle ćemo kosti dobiti. Pa i ništa, moramo u pećin, dođu vam vrati u selo, molim te, vrati u selo da selo malo istražimo. Znači, možda negdje u selu ima nešto. Opa, i čekaj da vidimo što ovi seljaci imaju. Nema ništa, vidi šta je ovdje napijeto, zeznuto. Krskadine, imam za tebe zadatak, brate moj. Rec, koji zadatak? Siđi dole u pećinu, pokušaj da nabaviš taj bon, dok ja ovdje provjerim šta ima u selu. Kontaž. Ja mislim da kontaž. Ti dok ja idem da poginem za tvoje achievement. Ne, pa moraš, Krskadine. Ne ljutim se, sve je u redu. Ljudi, lajkujte video, braćo, video ovog seljaka. Marša da. Joj, vidi hrane, vidi svega. Šta je, majmune? Našao sam ih, ali su dvojica. Joj, Boga, pobi! Dolazi, pomozi mi. Još 2 minute. Slušaj, eto ti gore, crafting table. Evo ih. Aha, vidim, nemte ga, kako sušu? Evo tu, pećina, evo tu. Aha, dobro. Znači, nemoj bez oružja da ulazi, opa. Nemam ja oružja, majmune, kasno si mi rekao, opa. Oj. Evo ti hrane. Dobro, daj mi hrane malo. Dobro. Jesi dobio bon? Idem, nisam dobio bon, moram kreve da neki udarim, jer inače ako poginem spunovat se ko zna gde. Ajde, požurti ljudi, znači, čekaj, sam polako. Ja sad da napravim sebi jedan mač, to, ovo da ti ja pomognim. Halo, eto me, čekaj. Opa. Kao jedan? Bježi! Jes to poginu! Nisam. Opa! Bacaj vamo, aha, imaš. Evo ti, popi i to bi trebalo da bude to. E, da vidimo, znači, čekaj pa koliko je, i jaj, Krsko, imamo još 30 sekundi. Požuri. 30 sekundi, kako se ovo boji sad? Nemoj, kako se boji, daj brzo. Ne znam, brate moj, evo ti ovo, neće, ne radi ovaj princip nikako, Krskadine. Halo, trebali smo tražiti rozi cvijet majmune jedan. Jao, jesi ti glupander, šone. Pa ti, jel hoće? Evo, možda ih hoćem, ja sam lud, ljudi. Lud sam, nikad nisam znao sa ovim bojama i ovim zezancem. To!
To, Roki, stigli smo. Stigli smo, bilo je za dlaku. Znači, za... Alo, pa stao sam na blok. Dobro je, dobro je, dobro je, sad idi novi. Krskadne, na dva bloka smo uspješno stali, GG. Black Opet Fool. Pink boja treba. Black Fool, majmune. Što pink boja? Ma ja sam drugačije nešto dobio, šta ti treba, aha. Black Fool? Ma jabala, ovo će biti lagano, no. Evo ovdje, daj. No. Znači, sad ćemo da uzmemo ovdje ovo govno, dođi vamo. Oca, ja dobio Black, daj. Oca, to, Rocky, to, evo imam i ja. Ne, ne imam ja, ja imam ink ovaj, ja, ovo opušteno, čudo. Drži, evo ga. Imaš, pa, daj vam. Pa od toga se pravi budalo Black, daj. Ja. Pa dobro, ja. lagano, daj vam da ubijemo jednu ovčicu. Znači, polako vidiš da nas, da nas vune hrilne danas. Pa tupno. Opa, daj, bac. Napravi bac, Black, daj i staj. To, Rocky, ajmo sad. Ajmo sad, burazeru moj, opa. Da vidimo, ovo, ja mislim da je ovo rekord za sad. Ljudi, lajkujte video, braćo, lajkujte video, sad ili nikad. Ajmo dalje, brate moj. Koji će da bude sljedeći vlog, za sad je ništa. Halo, hajde. Šta ide? Pa čekam da mi ovdje, joj, krsko majmune. Koji je tem sad blok? Pink staklo. Pink staklo, ništa, traži burazeru, traži. Traži, ovo će da bude lagano buraz moj. Evo pijeska ovdje, ajdi ti svojim poslom, naći ti, napravi ti pink boju. A ja ću da ti uzmem pijeska. Imaš, pa to je to. Nemam dovoljno pink boje, Koliko treba? Pa treba mi... treba mi dosta pink boje. Ma zašto je treba dosta pink boje, ne konta? Pa staklo se pravi tako što staviš u sredinu staklo pa okolo njega... Nije, ovaj, kontra bojom. Majmune, kontra! Šta kontra? Ili je tako, ne znam, nemam pojma. U stvari jeste, znači, u pravu si, ja pa mislim. Pa eto onda, međude jedan. Znači idemo, statička je prvo, znači napravio sam sve pikeks. Sad ću da uzmem odavde kamena, kako bi logično napravio ili pesnicu, znači laganini. I onda idemo dalje, brate moj, znači ovo je da bude prebrutalno. I ovom se sviđa buraz. Naprimjer, dok obojice nestanemo na određene blokove koji smo dobili, ovaj, ne važi se, kontaš. Da, to mi je super, tamo onako timski da se igra malo. Pa to, pa timski, ja šta nego timski, brate moj, dođi vam, krskadne. Dobro. Pijesak se peče. Stavi još pijeska konju jedan. Pa jedan, šta će ti više budaletno, halo? Jedan, pa treba stakala, naš koliko stakala treba. Pa stani, jel te traži glas kao blok stakla ili ti traži ono staklo? Pa, glas, blok stakla. Pa dođi vam, ne treba ti više, jebem te, u stvar možda ti treba. Čekaj. Treba sigurno. Joj, treba. Ja, ne. Šta je, nemoj poginu, halo. Vid konja, vidim majmuna, majko moja mila. Dobre, čut, sve u redu, petak je u sredu. Joj, ljudi moji, od ove budale nema ništa, sve stvari izgubio. Našao sam ih, evo ih u inventoriju bio sve vreme. Gdje stašu? Pojavile se kod mene, u storage. Ja, čuj, pojavile. Majke mi. Krskadne, otkud ovdje ovoliko pijeska borazmo? Ja stavio budalo jedna. Oho, dobro je da stavio majmune jedan. Slušaj, treba nam još... Ja imam 4 bloka ovog čuda, kvantaž. Treba mi još 4 bloka, u sredu stavljaš boju i okolo te boje, znači staklo. Nemoj da si ofulu ili da šta zajebu, zaklaviš te kozice. Jel može, a što ne mogu. Nemoj da mi stavitiš konju jedan rokerski. Sluti majmune jedan majmunčki. Šta da slušam? Halo. Nemo ništa slušat, ja sad pravim staklo. Samo ajde, šuti, koliko treba još, koliko imaš? Evo, još jedno treba, ajde, još jedno. Ajde, Roki. Ajde, pa da vidimo šta ide sljedeće. Evo ga, da vidimo da li će to biti dobro. Izgleda da... Ajde, 20 sekundi. Šta neće? Daj vam, bacaj, molim te. Ne radi. Evo, bacaj. Drži. Dobro je. Bravo. I jao, šta si dobio? Idem samo ja da ispunim na brzinu. Šta si dobio? Travel. Ja dobio Black Concrete, znači ljudino. Evo, ja ispunio. Ljudino, halo, treba nam pijeska, treba nam Black Daja i treba nam šljunka, ali to ćemo, ljudi moji, neki drugi put. Znači, ovaj put ćemo sada stanemo. Iskreno se nadam da ste uživali. Ako jeste, like, share, subscribe, posjetite ovog ovdje majmuna i to je to. Veliki pozdrav, šanta, vidimo se i čujemo uskoro. Bye!